Projekat primarne selekcije otpada za sada se odvija prema predviđenom planu. Dosadašnji rezultati ohrabruju. Sakupljena količina otpada sve je veća i približava se projektovanoj brojci, čime bi ovaj projekat postao održiv i isplativ. To ide na bolje, sve bolje. Bolje mi smo u prošlom mesecu imali, ja mislim, 63 ili 64 tone. Očekujemo da već u junu, julu dođemo do tih 100 tona nekih koje su zadate kao neka mera uspešnosti, rentabilnosti. Dakle, sa 100 tona bi to bilo kao nešto isplativo. Bili bismo na nekoj pozitivnoj nuli, ne mi, nego pre svega deponija. Mi to pokupimo, damo njima. Tako da bi bilo dobro da stignemo do te cifre, mislim da hoćemo. Javno preduzeće Komunalac još uvijek nije podelilo sve kante za primarnu selekciju otpada građanima Pirota i okolnih sela. Ostalo je još nekih 1500, ja mislim, kanti koje nismo podelili, delit ćemo ih sad negde. Mislim da će biti obuhvaćen Gnjilan i taj deo dole ispod bolnice, valjda da li Gradašnica, ne znam. Dakle, podelit ćemo to malo šire da ne bi kante stajale ovde. A moj poziv opet ljudima koji nisu dobili kantu da nam se jave da uzmu svoju kantu, to je namenjeno njima. Mi smo pokušavali jednom, dva puta, pet puta, nismo uspeli neke ljude da pronađemo. Neki ljudi nisu želeli, ne znam iz kojih razloga, nema veze, ali svakako to napreduje i mislim da ćemo u toku ove godine da dostignemo taj nivo. Još jedan razlog za optimizam leži u činjenici da je Pirot i po dosadašnjim rezultatima najuspešniji u konkurenciji 17 gradova i opština u Srbiji u kojima su saradnje sa Evropskom unijom ovaj projekat sprovodi.